Nastavljamo dalje sa našim programom. Kao što sam najavila na samom početku emisije, u goste nam dolazi Vesna Rivas. Vesna moja, dobar dan, dobro ti meni došla. Hvala ti što si donela tako jednu divnu energiju, radost, sreću, ljubav. Da. Hvala, hvala na pozivu, Jeco, i jedan sam čekala da se spojimo. Ja, yes. Kad god dođem u ovu divnu kuću, ja stalno ko Sanje, ko Sanje. Ko Sanje, yes. Rekli su, ti kao da si potpisala neku, yes. neki list sa Sanjom, a znamo se jako dugo. I, i nikako je to da se otvore putevi. Vidiš, u mojoj sudbinskoj godini, u sedmici, sedmica na osmicu, otvoriše se da ponovo ja i ti družimo. Pričaj mi o tome. Lepa, sposobna žena, jer i dalje onako dobro igraš. I igram i dalje dobro. Ja, malo su me godine zgazile. Ne. Šta se dešava, Vesna? Sedmica, osmica, mi smo u godini kojoj? 2024. 2024. godina je godina osmice, ali energetske, malo da vas posjetim, pošto sam ja energosens, ja se bavim prvenstveno energijama, tumačenjem rodnog koda. Nekad pozovemo u pomoć i te sudbinske karte, ali sve manje će mi trebati, jer se sve oslikava u samom rodnom kodu. Njega dobijem iz datuma rođenja. A, recimo, on banalan primjer, ja sam 23. avgust 1965. To je 583 rodni kod, lični broj je sedmica. Naglašavam namerno zato što pitagorejci malo drugačije računaju. Razni tu brojevi postoje. Tako i kua brojevi. Tako je. I... ali numerološki broj. Tako je, tako. Zato kažem, ja se ne oslanjam na bioritam, ja se ne oslanjam kao što to rade pitagorejci. Ja se bavim energijama i to se malo drugačije i uči i postavlja. Ja sam učila u Italiji. I potpuno je drugačije. Ali dođemo do istih. Znači, ko se razume zaista u numerologiju od mojih kolega ili astrologiju, uvek dođemo do istih zaključaka. Mm-hmm. Znaš, a samo što su drugačiji putevi. Mene interesuje energija koja vlada, znači kako da se povežemo mi mali ljudi i naš mikrokosmos, razumeš, sa makrokosmosom ili sa kosmičkom energijom. Kako to utiče naše vibracije tela i naših energija sa vibracijama koje vladaju u spoljnom svetu. I to je ono što narod najviše interesuje. Mm-hmm. I kad kažu kolege, pa kaže, šta je bre ovo, jagma je, znaš, mislim, za Rivaskom, ovo ono, zato što ja puno ljudima posvetim vremena i pokušavam da im približim, da shvate zašto im se nešto dešava. Kao što i sad, odmah ću na početku, pa ću nastaviti dalje, iskoristila moment da zamolim sve ženice ovog sveta, svi godište i svih generacija, da imaju malo više razumevanja za naše muškarce. Tako je. To sam čitala kod tebe na profilu i ti si nekako odbranila muškarce od svega ove godine do duše. Moram, zato što su nam muškarci potrebni za opstanak sveta. Možemo mi same i sve to lepo, razumeš, ali muškarci su ipak muškarci, razumeš. Jesmo mi njima njihove životne muze i sve što rade najlepše i ostvaraju život, ostvaraju za žene. I najbolje parfeme, i najbolji kuvari su muškarci, najbolje jela osmišljaju, najbolje kreacije, isto su muškarci kreatori, isto za nas žene. Sada je prvi put, posle 320 godina, vreme, godine i meseci, kada se ruši stari svet, menja se, odlazi mnogo toga u prošlost i formiraju se novi temelji novog sveta, New Age-a. I kome je najteže? Upravo našim muškarcima. Znači, muški karma je jednostavno u ovoj godini, u ovim godinama, još ove 2,5 godine koliko imamo u duhovnom preporodu i promenama, mnogo lakše karte podelila nama ženama, ali mnogo teže muškarcima. Jer muškarci su neke koje, ličnosti i energije koje postavljaju nove temelje. Znači, kad gledamo od vrha piramide sveta, znači, to je muško. Uh-huh. Muške glave vode, znači, ceo svet, najjače sile sveta u ekonomskom, u svakom smislu su zemlje koje na čelu imaju muškarce, predsednike i vođe. Muškarci su vojskovođe, muškarci su prvi duhovnici i u duhovnim hramovima, znači kako kod nas u pravoslavlju, naše vladike, ne može biti nikada žena vladika, ali je muško, isto i u islamu, isto tako u svim religijama, da sad ne pobrejam, tako je u politici, a tako je u astralu. Znači, postoje ljudi koji sede negde u senci, ne slikaju se, ne pojavljuju se, a predstavnici su našeg astralnog sveta i mnogo su bitni. I to je grupa naših najjačih energosensa. Šta je astralni svet za ljude koji ne znaju? To hoću da kažem. Tako je. Postoji materijalni i duhovni svet. Materijalni svet, i kada me pitaju dok li će trajati i korona i sve ove bolesti, i sve ove alergije i tako dalje, i dok li će trajati ekonomski COVID koji sam ja odmah u godini četvorke kada je krenulo, znači 2020. godine, nazvala svojim imenom, koliko god je to tad bilo teško, a to je
ekonomski COVID, znači materijalni svet se sređuje, ruši, menja, propada što treba da propadne i evo još uvek to traje i trajaće do avgusta ove godine. Znači dotle mora da se završe i svi ratovi i sve, moraju da nađu prosto neki dogovor, moraju da nađu sve što još treba da bukne, pošto su sada preklopljene energije, sedmicu, osmici, brzina, kratki fitilje za čas pukne, plane i tako dalje, mora da se okonče, zato ima puno ovih ispada, sad kreću teroristi, sad kreću svi ti koji shvataju da više im je iscurelo, prošlo im je. I sad gledaju da makar zeznu još nekoga, da nekome nešto potru. Zato ima ovoliko i diletanata i zato ima ovako nekih, evo imamo ovaj slučaj koji se desio u Moskvi. Znači nisu tu bili neki glavni operativci ili onoj pravi, pravi teroristi, razumeš, oni koji su, daju život, što se kaže, za neku tu svoju uzvišenu ideju. Ne, ovo su samo pokupili s konca i konopca neke iznemljene, ko sad treba nešto da se završi, daj plati nekome samo da se završi taj neki posao, može bilo ko, ali je bitno da se uzrma kavez nekome prema kome si u odnosu na koga si nemoćan. Zato kažem, opet sad dolazimo, sve ovo malo širim priču da bi me shvatili zašto toliko apelom čuvajmo naše muškarce. Bar zato što su sad kratki ti fitilji, kad se završi sad ovaj ekonomski COVID, onda kompletno ulazimo, mada je to već počelo prošle godine, ali kompletno ulazimo u duhovni svet. Duhovni svet, znači ne čini materija, sad se sređujemo na tim nivoima i tek će biti ovih 2,5 godine, duhovni svet činimo astralni svet, svet religije i svet politike. Tako da nemojte da vas čudi što će najviše dešavanja od najlepših do najcrnijih biti upravo u našim krugovima. Da čujete da je recimo imamo puno smrti, razumeš, koje se sad dešavaju i kao ja, otku sad umre ovaj čovek, razumeš, da bi bio zdrav, živ, crveni, znaš, ono kao žuti žutuju, a crveni putuju. E, to će sada biti i nemojte se iznenaditi za mnoge afere kad budete čuli a da je predstavnik ili političkih krugova ili religijskih krugova ili astro. Jer to sve do avgusta? Ne, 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 sad kreći, tako će biti. Cela osmica 2024. godina. Sve do kraja devetke. Znači, sad se sređuje duhovni svet. Politika mora da se vrati na izvorne svoje pozicije, a ne da bude samo, kao sad, što izgleda poslednjih 15 godina, svet biznisa. Ne, politika to nije. Politika ima potpuno u osnovi druge ideje, druge postavke i zbog drugih stvari je nastala. Da se bori zaista za interese naroda ili ljudi iz kraja, iz sela, opštine i tako dalje. Znači, mora da se vrati na izvorno. Religije je isto, mnogo manipulacije je bilo u krugovima religije, mnogo loših stvari, tek će biti i istračavaće skandali. Mora da se pročisti da se vrati na to izvorno, ili jesi ili nisi. Čisti se u našim redovima, sad će padati ovi prevaranti koji su vas lagali, mazali, vračarili, crne magijaši i tako dalje. Ali se čuvajte, ovo je godina osmice kada se postavljaju novi temelji, kada su poslovi, biznisi i tako dalje u pitanju, ali se postavljaju i novi temelji kada je kriminal u pitanju i kada su crnomagijaši i sve te suprotno belom, postoji onaj crni svet, sad i oni prave poučeni onim što su popadali ili su uništeni ili su smenjeni ili poubijani, sad se novi formiraju, ali na novi način. Prema tome, veliki oprez, sve to što treba da se formira crno-beli svet, sve većinski vode muškarci. Zato vam kažem, drage dame, zbog mira u kući, zajednici, poslu, ljubavi u ljubavnim zajednicama, imajte malo sluha, budite pametnice, budite mudrice, budite intuitivne i budite negde, eto kako da kažem, saosećajne, jer s muškarcima je sada ludilo u glavi, svima. Znači, nema veze kog su uzrasta. Vide da se dešavaju promene revolucija, napeti su, kratkog fitilja, za čas puknu, za čas planu. Neki kao, recimo, do juče imam konstantno konsultacije, dolaze mi muškarci i žene, pa to znam, vidim i osjećam. Recimo, do juče se svađao, recimo, sa svojom gospođom, mlađom, starijom, nevažno je. I samo vidiš jednog jutra, a to su sad ovi meseci, ona krene opet, pa dobro, pa opet si zakasnio, pa nemoj da propustimo taj termin, pa nešto blebeće. I sad vidimo reakcije, čitamo i po novinama. Jedni odrede to ovako, okrene se, ode i više ga nema. I kaže, gle, oselio se, ode čovek, ne znamo gde je. Otišao kod neke švalerke, pa još uvek mislimo po starom. A on ne bre, ode do sebi, nađe neki mir i da vidi šta će sa svojim životom. Da li će da nastavi da radi za male pare ili će da uključi drugi posao, da li će, šta će sa svojim životom da odredi.
ili se desi, kao što čitamo po novinama, ovom pala klapna, ova žena, on izvadi bušilicu, ubi ženu sa bušilicom. Pogledajte šta ima smrtnih situacija, šta ima smrti, šta ima pokušaje suicida i gle, sve muškarci. Poslednjih 30, evo koliko imamo slučaja, baš sam brojala tamo i targetirala, sve muškarci. Znači, molim vas, shvatite da im je teško. Znači, u tom smislu apelujem. Nije vreme da se svađamo, sad su energije, pogotovo sad kad uđemo u april mesec. Znači, sve je brzo, na njima je da brzo odlučuju, da brzo reaguju, da budu pravi mužjaci u prirodi. Znači, nema veze u piramidalnom svetu kojim se poslom bave. Svi su oni nama bitne kareke. Da li čisti ulice, tere prazni kontejnere, radi kao džubretar, da li radi ispred kamere, iza kamere, da li radi kao političar, da li radi, ma šta god da radi. Svaka muška energija nam je jako bitna, a sada su velike promene, zaključno pa do avgusta, kada su naši muški u pitanju. Prema tome, da bome, svet je mnogo lep i lepši kada smo zajedno. A pazi, to što nas žene se najviše šiba ovaj vrbopuc, sad bi mi da se mazimo, sad bi mi da vodimo ljubav. I onda mi dođu ženice, ovaj moj neće ima neku garantovanu špalerku, neće da mi priđe, nemamo seks 2-3 meseca. Rekao, aman, ženo, nije mu do seksa, bre. Gleda čovjek da li će preživi, da li će ostati bez posla, tek će biti pucanja firmi, razumeš. Ali bit će i novih otvaranja, prepakovano. I ono što je najbitnije kad kažem, pročišćavanje, ljudi, nema više, evo počelo je, po tome se živi, nema više resavska škola, nema više zapošljavanja, znači ono prepisujem i potpisujem sebe kao svoj rad, a prepišem od nekog tamo, nema više ono da se zaposlim po partijskoj liniji jer sam u toj i toj stranci, nema više po babi sričevima, ne, sad imaš da ispunjavaš sve uslove koje traži taj posao, evo recimo ti ispunjavaš, em si lepa, em si zgodna, em poštuješ televizijski bonton, znači lepo si obučena, držiš liniju, moraš da budeš vitkica, ti si sportski vrlo aktivna, kakva je ona, igrač, plesač i to, jo, ludilo. Ludilo. Gledala sam skoro neke snimke, kažem, jece, čudo. Znači, vokativno si vrlo potkovana, pratiš šta treba, šta narod prati, znači u duhu si svog posla, ti ćeš opstati imat se. Znači, nemojte se plašiti vi koji imate svoje znanje, struku u rukama, iskustvo. To će tek im biti prioritet, ne novi. To što je sad pokušavano zadnjih 3, 4, 5 godina, pa kao sve na novo, novo lice, novo ovo, ono. Da, pa šta smo doživjeli? Doživjeli smo od tih novih da ne znaju znanje, ne znaju kako da hendlaju. Pa samo kaže, o, kraj radnog vremena, odoja. To nije završen posao, pa to njih ne dotiče. Koliko je moje radno vreme? E onda su shvatili da treba da vrate mnoge firme, da vrate ljude koji imaju iskustvo da bi preneli to znanje i probudili nekima osjećaj za termin kad se završi posao, tu ne postoji radno vreme. To kako ćemo biti, plaćamo, platit će neko. Na ovaj, onaj ili onaj način. E, to mogu starija garda i to je to što nam se sad u ovom periodu, dok traja energija sedmice u godini osmice, što se dešava i što će se dešavati. A traje energija sedmice do augusta, je li tako? Tako je. I tu vraćamo ljude iz prošlosti. To je ovo što u mnogim firmama vraćaju ljude iz penzije. Rade pod nekim olakšenim okolnostima, ali rade sve više po mnogim strukama, jer fale radnici, fale stručnjaci, fale iskusni ljudi. To je sad ova prelazna etapa. E, onda kad me pitate kako nam je u ovom periodu ja, koja sam po prirodi radoholik, ja imam tu osmicu i trojku, i kad mi je najteže emotivno, kad je negde ugrožena moja petica i sedmica, ja bežim da radim nešto. Da li je to posao u okviru struke koju radim, da li je to pranje ribanja po kući, pa mi sija kuća. Ali to svakog spasava, je li tako, Vesna? Ne, ne. Neki su i glumili. Neke su, recimo, žene ili devojke ili sestre, razumeš, znale da se to odrede u stvari da bi, kaže, aha, vidiš kako sam ti sredila, daj mi par sad. Daj mi par da se obnovim za ovo, za ono i tako dalje. Dakle, rad ne spasava svaku osobu. Kada je depresivna... Ne, rad spašava, ali nije svakome uteha. Nekome može da bude shopping uteha. Nekome će biti sport. Recimo, ja kad sam bila mlađa, ja sam 6 sati dnevno trenirala. Zato ja volim tu energiju kod tebe i onda razumeš i ono kad smo bili u realitiju, kad si ti dolazila, kad si nam držala te treninge, časove i tako dalje. Ja sam te obožavala. Ja volim tu tvoju i volim ti sad, naravno. Jer ti energija ne uništiva, ne može to. To može samo da se možda ili umanji ili skloni ili tako dalje. Ali, dragi moji, možete očekivati da vam jeca odjednom napravi špagu i da vam da doma
sledeći zadatak da uradite Kraj malih ekrana i nakon emisije, a za vaše dobro. Tako je, bravo. Vesna, ti nikad nisi grešila kada su u pitanju proračuni. I to i moje koleginice govore i dosta javnih ličnosti, ali ono što je najbolje da ti kažeš šta je, kako je i znaš da pomogneš ljudima. Da. Na razne načine. Na razne načine. Skoro sam negde čitala da su te neki prozivali da se baviš veštičarenjem. Ja bih voljela da ti u ovoj emisiji odvojiš i pojasniš te dve stvari, tačno čime se ti baviš, to sve već znaju i nas dosta svedoči tvom dobrom radu, istinitom, i da odvojimo to veštičarenje što je pisalo vezano za tebe. Dobro. Ti si ovako malo kulturna i fina i poštuješ tvoje kolege, pošto je reč o jednoj tvojoj koleginici, ali to je samo jedna jedinka na milione ljudi. Koliko sam ja već dugo u ovom svetu i javno i tajno. I zbog tog razloga te pitam, jer mi nismo čitali i saznali nešto ružno o tebi kada je u pitanju tvoj rad. Pa sam bila 3,5 godine u realitiju. Da li ne bi isplivalo? Tako je, tako je. Pa jedan su dočekali pa su na kraju izmišljali. I kada su bili napadi, to je sve brzo prolazilo. Pa zato što je izmišljeno. Tako je. Opet bih volila da razgovaram na tu temu, jer nije fair da jednoj ženi poput tebe, koja si pre svega dobroćudna, dobronamerna, pa tek onda radiš svoj posao, što se kaže, naplate i svega, ali stvarno gledaš da u svakom smislu, u svakom pogledu, u svakom trenutku pomogneš ljudima. Jeste, jeste. I onda nije fair da to tako piše, jel? Pa naravno da nije fair, ali svako ima pravo da se brani svojim sredstvima, a sad u godini istine, već je to počelo od prošle godine, samim tim koje oruđe izabereš i kojim se služiš, to govori o tebi. Tako da, dragi moji, sve nam se meri sada na karmičkom kantaru. Svaka reč koju izgovorimo, svako delo, sad ide brže nego ikada. E ovako, veštičarenje je jedan termin koji koristi ova druga grupacija, a opet u našem duhovnom svetu, a to je religija. Mešati religiju i astralni svet. U astralnom svetu smo svi mi. Znači i astrolozi, i numerolozi, to sam je pitala malo pre, i tarot tumači. Znači svi mi koji smo negde od Boga obeleženi, da možemo da čitamo te neke male signale kraj puta, malo više, neko manje, neko ima malo više konektovan sa tom energijom prirodnom, kosmičkom, pa može da to rastumači. A neki od nas čak i umemo da iskoristimo tu energiju svoju i da spojimo sa spoljom. I za dobrobit drugih. Tako je, za dobrobit drugih, naravno, prvenstveno to. E sada, šta je poenta? Kad neko kaže veštičarenje, koliko se drži strogo religijskom pristupu, razumeš, religijski pristupa poimanju sveta i poimanju nedodirljivih stvari, ajde da kažemo duhovne energije, koje je isključivo u tome, ja njega razumem, kad kaže da, sve to jo, fuj, to je protiv religije, protiv vere. Svaka vera to promoviše. Ne astrologija, ne tumačenje zvezda, tumačenje brojeva, ne, nikako, to je satana, to su veštice i tako dalje. To je kad je isključivost. Međutim, šta ćemo sa tim? Što je prva nauka koja je stvorena i koja je stvorio ljudski svet i mozak, i postavio prva nauka astrologija, stvorena davno, davno, još u Aleksandriji i tako dalje. I ona slika, videla si kad slikam onaj sa egipatskim onim motivima, ona sa plavim krugom, to je slika prve natalne karte ili prve astrološke karte. I postavljanje zvezda i funkcija da bude nama prepoznatljivo i razumljivo malim ljudima. E sada, svi smo mi verujući. Mi koji smo u duhovnom svetu, svi verujemo i u svet religije, i u svet politike. Ja ne pripadam ni jednoj političkoj stranci, niti opciji. Jednostavno ne vidim sebe da bi mogla da se angažujem do kraja. Da, pripadnik sam Srpske pravoslavne crkve, ja sam ortodoks po opredeljenju i to odradila sam kao stari hrišćani. Sama sam, pustili su me da sama odrastem i da izaberem religiju, da li ću se potvrdim u svoje ili ne. Hadžinica sam u pravoslavlju od 95. godine. Ali nisam fanatik. Jednostavno, ja sam jedno malo svetovno biće koje poštujem, ali ne može kad kažu ljudi čitaju crkvenu knjigu.
crkva i sve što je ovde kod nas postavljeno, to je organizacija, institucija. Religija i sama vera u Boga je nešto mnogo više. Ili verujemo ili ne. Nema sad mali vernik, veliki vernik, ili ovakav, ili si ispravan, ili postiš dobro ili ne postiš i tako dalje. Jako je bitno postaviti i razumeti te postulate. Ja nisam kriva, što sam negde rođena, tako obeležena, razumeš da od malena, mogu da čitam i da gledam travke i da kažem, ja, baš je kiša i bit će ovo. E, to sad današnji ljudi nazivaju veštičarenjem, a zapravo su se naši preci, bake, pogotovo čukumbake, bavile, da kažemo, alternativnom medicinom, lečenjem travki i raznih drugih momenata je tu bilo i njima je to bilo normalno. Jedino su tako lečile i alkoholičare i decu koja su imala problem sa spavanjem, noćnim morama i tako dalje. E, vidiš, to su moji početci. To su bile vile veštice. Kako to beše? Tako je, veštice vile. Jeste, bit će i bile. Jeste. Bit će i bile. Nekada su bile vodenice, pa smo ih skupljali i dobre i loše vile. Znale su da su uvek skupljale oko potoka. E, upravo to, ja se ne razumem. Ti znaš pre da objasniš veštice vile. Tako je. Ali zarade dobrobit naroda je to bilo. Ali odmah da kažem, možda deluje ovako šaljivo, ali je istinito. Veštice postoje tamo gore na severu. Odmah me sad me urekla neka veštica. Neka loša crna. A ima i dobrih veštica. Nego. E pa to, ja želim o tome da ti kažem. Te crne, odvratne, loše veštice, one su gore bre na severu, tamo gde su nastale, u toj Irskoj ili ne znamo gde su, gore negde na severu. Jer kod nas nisu bili ti dvorci, kod nas se nisu kuvale te stvari koje simbolizuju i kod nas sve te crne odvratne veštice su ružne i tako dalje, to je kod njih gore. Kod nas su crne veštice, ali su mnogo lepe. Drugo, na Balkanu je kompliment kad ti neko kaže veštice. Ja volim kad me zovu veštice, veco veštice. Znači nije ni to ime negde slučajno. Zato što na Balkanu veštica znači samo jedno jedino, a to je vešta žena. Snaći se u svakoj situaciji. Vešte veštice u naše odavnina, naše bake nisu primali doktore, nisu sve. Ali čuje, sazna, prenela je baka, kao što su u meni moje bake prenele. Kako, šta, zašto, šta uraditi sa duvanskim listom, jer smo mi nizali, moji su uzgajali su duvan. Pa onda dok nižemo, onda mi priča baba Coja, znaš sine, ovo ti je dobro za to, ovo ti je za dobro, dobro. A kad te boli to, napravi takvu oblogu. A kad ti je da znaš ova travka, ova biljka i tako ja i saznam za raskovnik. Ja 24. godina radim sa raskovnikom, programiram, ružna reč programiranje, ali nemam drugi termin. Kada nekome čitaš za molitvu i to kad mu treba taj raskovnik, da li za zdravlje, da li za otvore blokirani putevi, zato što je bilo puno mađijanja, puno kletvi, puno, razlučit ću vam posle šta je crna i bela magija i kako da, šta znače mantre ove ili one i tako dalje. Pa onda se iščitava, razumeš, za tog nekog, naši su imali druga obeležja ranije. A mi imamo, jer živimo većinski u gradovima, u varošima, nije toliko život prisutan na selu kao što su naše bake. I onda moram da iščitam za tebe, da ti se ne meša energija sa drugim energijama u samoj zgradi. Koliko puta je to dovoljno da se radi godišnje? I da li... Sve dok raskovnik se ne rasuši, osuši, pukne i tako dalje, ja onda ja čitam i to kad mi kažu, ja uvek je puko mi, onako gde ti je puko, slike mi pa da vidim. Da li treba novi, da li treba obnoviti, da li kao meni jedan, ja ga se zaboravila skroz na njega, stavila ga tamo među knjige. On se zasuši u prah. U prah se pretvorio. Znači, raskovnik radi, primere radi. Je li istina da se raskovnik i sadi ispred kuće? Ne može se sadi. Jednom kad se izvadi... Ne može raskovnik, to su vam pričali, skoro mi se javila žena, imam ja zasađen raskovnik ispred kuće. Ne može, to je ili rastavić ili je jedna posebna vrsta mandrigore koja isto simbolizuje, vuče, pa tu ljudi iz neznanja prave greške, a manipulanti koriste neznanje. Raskovnik kad jednom izvučete, on je u zemlji i ko stena, u stenama. Znači, još samo ga, nema ga više ni na ceru, ima ga još samo kod nas, najvišljim krajevima gore na Rtnju i vidim da javljaju mi moji ovi planinari koji me snabdevaju, da su već smanjene zalihe i mislim da će država negde tu staviti malo šapu i zabraniti da se ne bi iskorenilo skroz. Jer raskovnik je prva stvar koju je i sam Vuk Karadžić promovisao pre 150 godina. Raskovnik su nosili naši dedovi kada su odlazili u rat. Sad nose vojna lica,
lica, im ljudi koji rade, izloženi su opasnosti. Uvek imaju tu bebicu, moji muškarci nosu u svojim novčanicima. Znaš, pa se moji matori zna da se našali i kaže, a znam zašto sam najbolji pecaroš, ja imam raskovnik i u torbici, onaj pecaroš koji... Tako se nekad našalimo, ali se i ne šalimo da raskovnik otvara puteve i tako dalje, pogotovo ako ste vredni, radni, borite se, a ne ide vam. Naravno, te blokade rešava stvari iz prirode koju je sam Bog stvorio, a to je raskovnik i kada neko zna da ga pokrene. Kad uzmete, znači nemojte pogrešno me shvatite, ovi koji ne znaju, neuki su i kaže, jao, ja sam doneli mi tamo Srtnje ili mi doneli mi Sokobanje ili kupio sam na pijaci ili ne znam gde sam. Ne može, ljudi, to mora da se obradi, sredi, znači zna se šta se šiša, zna se gde treba da se čupne da bi radio za vas, zna se šta treba da se iščita. Znači, tek tada raskovnik radi. I su to tako zvane bajalice, Vesna? E, to su bajalice i to su dobre, pozitivne, koje nam služe na zdravlje, na prosperitet, na otvaranje puteva i tako dalje. Ono kad ga uzmete, samo i tu završavam, znači kad ga uzmete i kupite tako skinuti ili iz planine, ako pod uslovom da, je pravi raskovnik, jer ima sličnosti i pisat ću knjigu. Teruj me doktor, jer sam dobila dve nagrade Healthy Awards, dve godine za redom, za rad sa raskovnikom. I hoće da mi finansiraju knjigu, da napišem, da sve sumiram do sada što imamo, znamo i da to negde ostane tu amanet i mlađima da znaju za našu kulturu i tradiciju. Jer raskovnik ne spašava samo nas na ovim prostorima, nego spašava i druge ljude i drugih vera i raznih veroispovesti. To je zaista Božji proizvod. I ako ga ne obradite, ljudi, znači ako se ne iščitaju mantre i to sve što treba da se skine i pokrene, to vam je kao da ste, recimo sad, kad kažu imam ga, ali ne radi mi nešto, pa kako ti radi kad ga nisi obradio? To je kao da si krompir izvadio iz zemlje i onako prljavog neobrađenog stavio na sto i rekli, evo ga ručak, hello, mora da se opere, oljušti, skuva ili isprži. E, tek tada je ručak. Tako i sa raskovnikom. I ne pecajte se ovi što vam nude, a nesređene i za vas iščitane. Ti si dosta toga poklonila. Ja se bavim, to si jelo tu da ti kažem, kad si me pitala. Znači, sve što je striktno u ovom drugom pravcu, znači, ne verujući, totalno idu prema ateizmu, to je u našem duhovnom svetu, a to je svet politike, gde kao, ma veruj samo meni, zakon dogovora, razgovora, para i tako dalje, bize i to, to, to. Kaka religija, kaki, mislim, kao veruju religije, ali prave prekrše. Ili šta ovi astrolozi, nemaju oni pojma, ovi vidovnjaci i tako dalje. Veruj meni. A svi imaju kad su tu fanatici. Ova religija opet je, znaš, oni kao, šta, koliko ne valja biti fanatičan, ljudi. Mi smo mali, obični, ima ko je izabran da bude, i to svešteno lice, ko je izabran da bude i monak, da posveti se molitvi skroz i Bogu. Ali svi koji su, znači u rangu, znači da rade sa nama, svetovnim ljudima, ne mogu biti isključivi i ne mogu vas odvajati od onoga za čemu teži vaša duša. Ipak smo mi deca novog doba, ipak mi živimo u gradovima, ipak smo malo konektovani sa prirodom i to je ono što apelujem, vraćate se u prirodu da bi se vratila i zdrave vrednosti. I jednostavno shvatite, ako živimo sa prirodom, ja sam tako odrastala i toliko ulazila u ovaj svet, ja nasleđujem samo što je tradicija našeg naroda. Sad se to u savremenom dobu zove, i već sam 3 godine u krugu belih magova jugoistočne Evrope, i mi prenosimo, jedni drugima razmenjujemo iskustva u ovoj zemlji, u onoj zemlji, kako se novo pojavi ovi crnomagijaši kad krenu tamo da zavezuju i bajaju, čaraju, a mi se ono razmenjujemo šta da koristimo od stvari, a da to rasteretimo čoveka, oslobodimo od toga, i ti ideš bre ženo svojim putem bre, ko se trudiš i boriš da skupljaš svoje plodove rada i tako dalje i tako šire. Vesna, za sam kraj. E sada, ta koleginica jedna tvoja koja je to nazvala veštičaranjem, ona prvo radi sa svim veštičarima. Znači, stalno je dolaze. Ovim dobrim ili lošim? Pa ne znam, svako nek izabere. Ali dolaze u gosti puno mojih kolega i astrologa i tako dalje. I onog sekunda kada sam, pošto ja njoj pratim i njen put, i meni može i da se zahvali što je išla nekim stazama, jer me je slušala dok nije ušla voda u uši.
I čak i zavolila, počela je i ona da se bavi i proučavanjem astrologije. Onog sekunda i zna da su se moje, sve što sam joj rekla, njoj se tako dešavalo. E sad, pošto mi je stala na žulj, debelo mi je stala na žulj, razumeš, ja ne umem da se svađam, ne želim ni da pričam, nisam joj dala ni prostora da pričam, nego sam joj pominjala šta loše radi, da to ne treba da radi, razumeš, ako misli da ide napred i da preživi. Tako je, i da preživi ovaj period. I onda sam, nisam više znala do koje mere da je probudim, da je kažem loše to radiš, ne valja, sahranit ćeš samo sebe, a devetka si, 7-1-1, a devetka... Razumeš, ulaziš od prošle godine, ulaziš sada u fazu ludila, što jeste bilo, mislim, setite se u nazad, reći ću o kome je reč, na kraju kad sve ovo opišem. Znači, ona više nije znala iz svoje kože gde će, gde da iskoči, gde da udari, a sve hoće, a svuda se nudi, sve će ona iza džabe, iz ovako, a onda izađe pa narodu maže oči, pa napali ove devojke, misle, to tako pada s neba i Rolex i stanovi, samo je bitno da si lepa, fina, doterana, razumeš, to tako pada. Ne vidim da je tebi pao neki Rolex, razumeš, s neba, a mnogo si duže od te koleginice i u show biznisu, i na javnoj sceni, i okružena jako dominantnim muškarcima, pa nešto ne vidim da neki uzak ključeve, pa ti dade ključeve od stana, a pet puta si lepša i zgodnija i evokativnija i edukativnija i tako dalje. Znači, izvini što tebe poredim, ali sam kod tebe u gostima, a primer si... I nemam ni Rolex, ni poklonjene ključeve. E, ali ona kad priča sve to lupetara, razumeš, ja gledam devojke kad mi dođu na konsultaciju, oni to očekuju, pa kako to? Kaže ona, to prikazuje, evo sad se hvali kako ima tamo stanove, kupila. Ne, nisi kupila, bre. Iznajmila si stan, adaptirala, razumeš i prijavljaš da si ga kupila. Kako si kupila, potpisala ugovor sa televizijom nekom i dolaziš tu i kao gazda ti obezbedio. Ma kome to obezbeđuje ja na televiziji 20 godina? Ja na televiziji gledam, bre, pa nikom nije obezbeđeno. I tako, neke gluposti. Ne volim da se šire laži sad u vremenu kada je vreme istine, kada ljudi ne znaju više da bauljaju, da udaraju. Šta će, bre, da rade, da prežive. I da opstanu i da žive dalje. I sad ti tako, razumeš, mislim, praviš nam kolektivni haos u mozgu. I ja krenem prvo sa tim opominom, na kraju dam jedan intervju. Jedan na jedan ste vas dve razgovarali. Da, i ja kažem jedno, no, ne sme ona jedan na jedan. Ona ne sme. I onaka sve, ona je hrabra, ovo ono, ja kažem, samo je poručujem da malo spusti loptu, jer ovako ako nastavi, godina devetke će biti ljudi mnogo teška. I naročito tim devetkama, razumeš, znači ona će završiti na psihijatriji. Ja sam to rekla, ali da spusti loptu, da se umiri, da se upristoji, da promeni teme, da ne može da priča sa predsednikom države na ono, mislim... kao da smo čuvali ovce, mislim, do juče, da se tako ophodi prema vrlo uticajnim ljudima ovde. Mnogo mi je gadno, neću da gledam takav program. I to je odnos 90% ljudi u državi, jer znam, jer mi se javljaju, dolaze i tako dalje. I sad vidjet ćemo šta će se promeniti i tako dalje. Uglavnom, ta osoba koja je samo okružena 24 sata sa nama astrolozima iz astrosveta, ona kaže da ja veštičarim. I to bapne i sad koristi mediji, razumeš? A što još najgore, poređa par mojih kolega su bili prisutni i kaže, jel da ne može niko meni da kaže o mojoj budućnosti ako mu ja ne dopustim? Nije istina. Ti si javna ličnost, a ja sam agencija koja je regularno prijavljena, Astro Rivas, imam svoj identifikacioni broj u APR-u, uredno plaćam staž socijalno, ja sam privatnik otkad znam za sebe, i rekao, moja agencija se zove Agencija za izvođenje astroloških i spiritističkih seansi. I ona zna, ali ne zna kako da mi zapuši usta, da ne kažem ono što sam rekla, a reći ću šta nju čeka u 24. I ona zna da je mnoge stvari joj kreću mnogo loše i tek će biti loše. I ona da bi meni zapušila usta, ona kreće veštičarenje, ovo ono, nju to ne interesuje, a pozvala sve moje veštice tu. I misliš da je neko potvrdio, oni krenuli, pa nije da ne može, pa krene nešto, Stefan Dragojlović, Darka Cvetković, Ljilja Smiljani, svi su bili tu u studiju i kaže izvini, ali to je posao. I ona prekine i nastavi dalje. I vidite koliko je neko kontradiktoran, zato vam skrećem pažnju. Dogovorite se sa sobom i nemojte da nešto kako živite nazivate drugim imenom i radi se naravno o Jovani Jeremić. Šta se zbunila? Pa ne, narod je naviku da ja govorim otvoreno i iskreno i ja stvarno nemam taj problem. Pa pomirit ćete se možda do kraja godine. Ma ne radi se o svađi, ja sam izvini svađala bre s njom, nemam nameru da se svađam. Ali
Ta ista Jovana Jeremić je znala da pita, konsultuje sve druge i onda me zove i dođe mi u agenciju i kaže, naravno da to nikad neću, ne bi pričala, da smo, ne znam, krvni neprijatelji. Zato mi je čudno da se našle u ovoj situaciji vas dve. Ne, nikada ne bi ja iznala to što ja kad bi progovorila, mislim, ona bi morala se seli na drugi kontinent. Ali neću jer je to do mene. I to je stvar mog... Profesije moje, i profesionalizma. Ma mog krsta, bre, jednostavno, ako si mi... zašto ja nisam i u realitiju mnogima žalala niti da gledam u karti i tako dalje, niti u rodni kod. Jer ja znam kakva sam. Onog sekunda kad ja nešto vidim i saznam iz svog rodnog koda ili karti ili mi se ti poveriš, ja znam da će me to blokirati sutra, da me gaziš, da mi ne znam šta. Ja nikad neću progovoriti. Nikad. Ja sam to doživala sa Jelenom Golubović, ali sam ostala istrajna do kraja i ja sam ostala tu. Nisam izgovorila, a trebala sam. Ta ista Jelena Golubović je u tom realitiju pretila kako će mom sinu, tad je radio oko, samo kao kamerman. Razumeš, znači dečkić koji se bori za svoje parče. Jeste, to je bilo parče pre 7-8 godine, parče sunca, jače, da. Tako je. I vrlo vredan i vrlo uporan, razumeš, i pustila sam ga da sam gradi svoj put. I ona kaže, ne može nešto da me ubedi, ne može da me nadglasa. Znam prijatelj, kao taj kod koga gde ti radi sin na televiziji, on mi je prijatelj, kaže, srediću mu, kaže, ja ću mu srediti da dobije otkaz, da dobije da ga izbace sa posla. Pa kome ti da središ, majko? Pa ti nemaš dete, ne znaš šta je svetinja, bre. Ne znaš šta ti znači, e, središ ti sinu da ti neko razbije glavu ili da dobije otkaz. Ona ne zna koliko su to teške reči. Ja sam lupala rukom, razumeš, ja koja sam i odrasla, Petar je sam odrastao sa mnom, znači, razumeš i sa mnom i sa bakom, kapiraš, ja sam lupala pesnicom o stoje, sam samo rekla, imaš sreću, što imam zakletu, što imam svoj kodeks. Sad kad bi ti rekla, a u tom periodu ja ulazim, ona petica je bila u pitanju, farma, ja ulazim kao putnik prolaznik i samo su me zamolili, nemoj, molim te da sazna da je izašla u etar, da je imala seks u štali. Neće izgurati do kraja serijal. I ja, pošto znam to, a znam da bi ona poludila, ona bi napustila reality, znam kakav haos napravila da onaj seks sa čupom u štali. I ja sam lupala pesnicom, ima taj snimak i dalje na YouTube-u, ja sam lupala pesnicom o sto, šta bih joj ja odgovorila. Ja rekao, imaš ti ludu sreću, što sam se ja, što imam prvo moje kodekse, a drugo, zaklala sam se ovoj kući gde sam ušla, da neću uneti informaciju s polja i da neću uraditi nešto zbog čega bi se ti kajala, a i kuća štetila i sam projekat. Rekao, imaš ludu sreću, a čačnula so na ranu si mi bacila. I izađem napolje i nisam. I onda je bilo, naravno, kad izašla napolje, saznala. E, to je slučaj zašto i sad. Ja sam sad, recimo, prosejala neke ljude, nekima, evo, recimo, ta Jovana Jeremić. Ja ću njoj trebati i više nego ikada, i to već za 2-3 meseca. Više nego ikada. Ona je znala kad je bilo u najvišim čep izdanjima da dođe, ja kažem, pa zašto imaš Joku, imaš 1000 njih sa kojima se čuješ 24 sata. Ona maltretira sve živo, bre, čoveče, Zivka 20 puta dnevno. Vesna. E, i sad, ja kažem, zašto mene? Pa kaže, sve oni meni kažu. Tad je još uvek se čuvala, nije bila u ego balonu. Kaže, oni meni sve kažu, ali meni se desi samo što mi ti kažeš. Šta se desi? Uleti u ego balon, izgubi osjećaj za stvarnost i samo sluša one koje joj pričaju što želi da čuje. Hvala tebi što si bila iskrena. Ja tebi želim... Morala sam, sačuvala, hoće da me tuži, kaže. Mir, srećan, radosan rad da se pomiriš sa Jovanom, da jedna drugoj pomognete u bilo kom smislu. Nisam se ja svađala i neću. Da ti kažem, ona je samo jedna precrtana duša u mom životu. Jer ljudi, shvatite, sada u ovom periodu svi, nema veze koji ste lični broj, koji ste rodni kod i tako dalje. Ovo je godina u kojoj raščišćavamo do kraja. I sa kim ćete se družiti, obraći se stara, da li ćete biti sa partnerom, partnerkom, da li ćete promeniti posao, da li ćete promeniti profesiju, šta ćete raditi u svom životu, to je ova sad godina. Znači, sad idu i bolna suočavanja, najbolnija. Mnogi se razočaraju u brata, u sestru, u dete, muže, ženu, to je još najmanji problem. Najmanji problem i najčešći. Hvala ti, Vesna, doći ćeš tačno za mesec dana, jer nas čeka još mnogo toga. O, april. Da. Ludilo. I do augusta da se nekako iščupamo i kao što je Vesna Rivas rekla na početku, poslušajte, razumite svoje muškarce, kratak im je fitilj, ali bit će sve ok. Naravno. Posle augusta, poštovani gledalci, idemo na splet pesama. Vesna Rivas je bila moj gost. Vidimo se ubrzo u studiju.